odlična utakmica danas Pirotskog Radničkog. Da kažem, pravi čas fudbala ste održali domaćinu i pobedili zasluženo sa 3-1. Pa nekoliko reči o utakmici. Evo, sve čestitke igračima pre svega na igri, na rezultatu koji smo ostvarili. Izuzetno teško vreme, to moramo naglasiti za sve aktere, velika vrućina, velika sparina i to je uticalo da negde ritam, pogotovo u tom prvom poluvremenu i s jedne i s druge strane bude onako dosta nizak. Mi smo ovaj, na vreme to otvorili, posle prekida imali 2-0, mislim da smo bi na 2-0 i na 3-0 totalno iskontrolisali utakmicu, jer se ova pobeda ni jednog momenta nije dovodila u pitanje, iako smo dobili ovaj taj brzi gol, to možda jedina zamerka može da bude posle 3-0 jedan pad koncentracije i gol kroz centralni deo terena, ali ne može i nije nikad sve idealno, ne može da bude ni ovog puta. Sve u svemu mislim da je pobeda sasvim zaslužena i kažem još jednom čestitke, velika tri boda za nas i potvrda da još radimo bolje, da nastavimo dalje i da probamo da nastavimo u seriju bez poraza. Sada možemo i da žalimo za onim izgubljenim bodovima, Radnički bi možda izbio i na čelo tabele, ali pa tako je to, liga je dugačka, onda negde uzmete kao na Sinđeliću poslednje minute, negde pred sam kraj izgubite, kao što smo mi protiv Zlatibora imali jednu čistu situaciju, pa smo ostali bez pobede. Opet smo danas, mislim, nadoknadili te bodove koje smo izgubili prošlog vikenda kući, sve u svemu. Jako je dugo tek i početak prvenstva i ne možemo sad praviti neke kalkulacije, ali ovaj, generalno je bitno da smo u dobrom ritmu, da smo na svih novim utakmicama, mislim, bili tu negde ili ravnopravni ili možda bolji. Eto, to što smo osvojili smo. Nadamo se da ćemo nastaviti da osvojimo bodove, to je suština.